Nacionalno udruženje roditelja dece obolele od raka planira krećenje dečije onkologije u Nišu, a pozvane su sve društveno odgovorne kompanije da pomognu. Sve to deo je šire kampanje koju Nurdor sprovodi na nivou cele Srbije pod sloganom Bolnica po meri deteta. Tačno je da sva hematonkološka odeljenja u Srbiji, deče hematonkološka odeljenja u Srbiji budu po meri deteta. Mi smo 2018. godine otvorili hematonkološko odeljenje u Nišu i time otvorili jedno odeljenje najsavremenije u, možemo da kažemo, u regionu. I sada želimo da i sva ostala odeljenja u Srbiji budu po tom principu bolnice po meri deteta. I isto tako je krećenje jedna od potreba koja je sada za hematonkološko odeljenje u Nišu, kao i mnoge druge stvari kao što su, na primjer, komarnici. To su deo nekih sredstava koji treba da se odvoje za dalje održavanje. Kako piše u pozivu Nurdora, potrebno je krečenje 750 kvadrata zidova i plafona. Na hemato-onkološkom odeljenju u Nišu svaka soba ima kupatilo i dodatni krevet za roditelja pratioca, a odeljenje za hospitalizaciju i dnevna bolnica imaju igraonicu i dnevnu sobu. Za decu koja se leče od malignih i drugih bolesti važno je da im bolnički dani budu maksimalno olakšani. To je nešto što nas vodi kroz to izlečenje i sama bolnica koja ja se lečila na dečijem hematonkološkom odeljenju u Nišu i to je izuzetno značilo imati sobu gde sam samo ja i samo moja majka u tom trenutku, gde nema nikog ko će galamiti pored. Meni je u toku lečenja smetala svetlost, smetala mi je buka, tako da mi je izuzetno značilo to da sam imala neki svoj mir i da sam znala da ja nikom drugom ne smetam u tom trenutku, tom galamom ili time što ću ja da se budim u toku noći. Mi želimo da bolnice, koje eto sad i u Nišu konkretno, u kontinuitetu podržavamo da one budu koliko smo u mogućnosti, da budu po meri deteta i trudimo se svakog trenutka da stvorimo najbolje moguće uslove. Tako da sve društveno odgovorne kompanije, sve kompanije koje se bave profesionalno, daju profesionalnu uslugu krečenja, mogu da se jave nama na naš mail. Svi pojedinci koji žele, kao i naravno druge kompanije, mogu da podrže naš rad i naš projekat Bolnice po meri deteta tako što ćete uplatiti određena sredstva na naš žiro račun. Mogu i da pomognu SMS porukom tako što ukucaju 2 i pošalju na 1150.